Saga o porodici Đogani Atija se nastavlja sa još većim turbulencijama. U nastavku emisije Pretres nedelje voditelj Milan Milošević podigao je Anabelu Atija sa kojom je odlučio da popriča o svim turbulencijama. I pre nego što si ušla u zadrugu i kada si ušla, rekla si da ulaziš da se oslobodiš svega, da staviš tačku na sve priče. Luna je možda to tebi rekla u afektu da je Marko koristio nedozvoljene substancije pa si preuzela na sebe, ali se rekla da nisi slagala. Počela si opet da bacaš prazan prostor da se razume da ti lažeš. I te kako se mešaš i ti, Marko, vaš odnos celokupni. Hajde sada objasni u čemu se radi, jer ovako prećutkivanje ničemu ne vodi. Isključimo Gagija sad u ovom slučaju, Marko se promenio totalno od kako si ti ušla sad, da li je njegovom ili Luninom zaslugom, u to neće da se mešam. Ti za stolom govoriš da nećeš da se mešaš, a van stola stalno pričaš Luni, pričao je Milan. Ne sećam se da sam uopšte pričala sa Lunom o Marku, osim sinoć posle pobede, ali nismo pričali o nečemu novom, nego generalno o načinu na koji je mene dovela da uđem ovde. Nisam pričala o vezi, ako želi Luna može da potvrdi, ali sam sigurna da znaš. Meni neće ništa više zasmetati od onog dana kada sam videla da njenom ocu ništa ne smeta, da ja tu ništa ne dobijam. On je ustala i rekla da će biti sa njim i ja sam se osetila budalastom. Ja nisam na osnovu, ponavljam se, ali sam argumentovano osjećala odbojnost prema toj vezi i prema njemu generalno. Iako on kaže da sam površno gledala Zadrugu 2, ja vrlo dobro znam šta sam gledala i imam iskustvo da mogu da rezonujem. Ja ne kažem da je to ispravno, ali su moji, pa i ako su pogrešni, ja sam njena majka i ja se za nju brinem i ja sam na osnovu njene priče donela zaključak. Svako ko je čuo i šta što sam rekla, osjećao se isto što i ja, pa čak i Gagijeva sestra. Mene optužila da sam ja ucenjivala samoubistvom ukoliko bude sa njim. Ja bih samo da postavim pitanje zašto njoj nije rekla da se pomirila, ispada da sam samo ja pravila tu problem. Luna je odlučila da svima prećuti i sebi poznatog razloga. To je mene jako povredilo, to je njena velika greška. Ja nikada svoje dete ne bih ostavila, ne možeš da kažeš u afektu i zbog nekih glupljih razloga. Moja tuga je prisutna odavno već, ja sam osetila da Lunin i moj odnos se polako hladi. Što je možda i normalno, možda sam ja posesivna majka, možda sam bila previše zaštitnički prema njoj. Ali ja sam to radila srcem, nisam ništa kalkulisala, nisam skupila lajkove ni novac. Ja sam se njoj zaklela da ću da radim za nju do posljednjeg daha. Mi smo imali emotivan razgovor sinoć i gledala sam sa strane, do juče sam bila upućena u svaki njen pokret, učestvovala sam u svim anketama u glasanju u podršci, najglasnije bila na frontu, radovala se svakom njenom uspjehu i sad ja sedim po strani, oni su tim, oni su ekipa. Ispala sam. Osjećala sam potrebu da sedem sa strane, ti mene ne odbacuješ, nego usled tvog ponašanja osjećam kao da mi je mesto tu. Ja treba konačno da prihvatim činjenicu da sam ispunila misiju. Evo, Gagi potvrđuje. Tvoja majka se do posljednjeg daha borila, bila je do groba za tebe, nemoj da navijaš za takve stvari. Idemo prema sali, vidim njih troje, sedimo tu, vidim njih troje. Ne osjećam se ja gubitnikom, samo mi treba vremena da svarim to, a vidim da je to njenom tati odgovara i da je srećan zbog toga. Ti si posljednji koji treba da navije da Luna ne treba da ima majku, tako da ja sam predužna to tako izađe iz mene, evo i sad mi se plače. Nekako samim time što sednem u blizini, a ne u društvu, osjetim da ona zna kako se ja osjećam, ona osjeća grižu savesti, to je dobro. Mene ona ne može da slaže i vara, ona se nalazi između tri vatre, meni je to toliko teško zbog toga. Ja sam sve razmišljala i zamišljala totalno drugačije. Ja sam bila podeljena na tri puta, tri kuće i htela sam da moja porodica bude sastavljena od mojih ćerki. Mislila sam da smo naš četiri nešto što nikada neće doći u rascep. Nažalost, i to mi se u životu desilo i demantuje me. Da sam kod kuće, zagrlila bih Blankicu i Ninu, otišla bih sa Andrejem u šetnju. To nije moja drugarica, nije moja komšinica, to nije osoba koja je slučajno prošla. Ja sam njoj dala život i svu ljubav ovog sveta, čak i kada sam imala pare i kada nisam. Isto sam je pazila jer sam smatrala da je ljubav jedina stvar koja ne može detetu da zafali. Govori svakih 5 minuta da ih volim 100 puta dnevno i ona meni i ja njima. I sad dolazim u situaciju u ovim uslovima gde ti nedostaje pekar iz ulice, ja onako trudim se da se uklopim u društvo, a moje najbolje i jedino što mi je najiskrenije tu, a nije tu. Ja razumem i ne ljutim se na nju više. Samo mi je važno da shvati da ona svojim potezima da mora da stane iza njih, da je svojim odlukama da napravila ovakvu situaciju. Ja se tako osjećam i mislim da više nikada neće biti isto. Ona meni kaže
da je Marka ne voli, to nije tako. Meni se ne sviđa ponašanje određeni stavovi. U zadnje vreme ja vidim veliku promjenu, šta god da je uticalo na to, ne mogu da ne kažem da ne vidim, sad ne znam šta pričaju oni kada pričale na Belani ivici suza. Ne spominjemo te uopšte, provocirao je Gagi. Ajde prekini da dobacuješ priču Marku i meni, ja ovo ne mogu da slušam od Brusela Luna Gagiju. Ja ne znam šta da uradim da ti olakšam, ja ću i dalje da se osjećam tako, mogu ja da se sklonim u kinu, ali ću i dalje da se osjećam tako. Ja možda nekome delujem patetična, glupava, ali ja se tako osjećam, to je moja ćerka, to nije sto, to nije auto, to nije bivši ni budući, to je moje meso. Izašla iz mene, izjavila je Anabela.